E onda, kad smo mi prvi put išli na suđenje u Cirih, mi ti odemo, zna ona taj neki lang štrase, ono ulica kurve, najveća ulica kurvi, tu smo uzeli stan kao da budemo blizu zatvora, u stvari druže, ona zna, kad je prethodno išla, razumiš, gde su štekovi. Ta ulica je zvanično puštena u rad, kako da ti kažem, su najveće kurve, tamo s pola mozga, šestnestina mozga, ne znam još šta. Izlazi ali je dobro što ih nećete virali. Mi kad smo došli ujutru, ništa ti oko dan ne vidiš, razumiš. Legla mi da spavamo, ovio nam nešto tipa bio u pola sedam, znači malte ne, ne malte ne, celu noć nismo spavali. Išla je i njena ćerka par stan. Može, izlazimo družno u crvenu, u fenjeri, ono, nešto ono, prigušeno svetla po stanima, a ulica nije dugačka. Možda dva put od ovog plavog do ograde, možda toliko. Dve dužine, recimo. Izlazimo, Murija staje. Dobar dan, a ja u bundi, Louis Vuitton čizmama. Murija staje, otvaraju se vrata, izlazi. Znački, dobar dan, put ne ispravi. Te da te u Švajcarskoj neko za studenu ulicu se ne dešava. Ako nešto nisi uradio. Jebem, pa se šta radite, gde ste smešteni, kažem ovde. Kažem, me gleda. Kojim povodom, koliko ostajete? Zovem Violetu i Gagi, oni žive 40 godina u Cirihu. Kaže, gde si, kažem, dođi po mene lang štrasu. Kaže, lang štrasu, šta i šta? Kažem, pa smo uzeli bar. Šta kažeš mene? Što mene nisu, što bi logično bila tebe, zovem koji živeš u Njujorku. Da. Kažem, Đeriću, stiže, brate, da. Da ti kažem, tamo među kurve, ja ću ti nađem stana. Ja dođem koji one u kukuruz. Mi kažem, ti normalno šta šte, ko je tebi, ko da se prebacim odavde, tri put u toku dana me Murija zaustave. Pritom sam mi od zgrade, a ovdje nam stan, treba da odem do paba da kupim lupom suši. A cigare su mi na kraju, ja šumjam po radnji. Gle, mi vidi bilo ko, uviš, ovo radi ovdje, razumiješ. Sva se kurva, pa a šta je? Pritvor i sud su bukvalno 5 minuta peške odatle, ne treba nam taksi, metro, autobus, ništa. Možeš je da zaradiš, ako ti zjebe neko. Kažem, gde si našao ulicu? Kaže, pa tu smo ja i Zvezdan dolazili, kao to je sigurica, ta ulica nema video nadzor. Ona jeste pod nadzorom Murije, ali to su legalne prostitutke, kao da, komandi. I ceo svet zna ako ideš da nemaš tamo stvarno šta da tražiš. Jebote živote. Imali bi dokazati u slučaju da se nešto desi, oni ti nađu gde si ušao, da si morali ušao tamo, da zimeš tamo, a da ne daš put mi ispravi, tako da su na moji pasoše za Emilijenu, pa pratim. Ona je tu kao preko nekog rada, da bi se ispastili, kad su njega ukopisali. Nije ne nađu u Lozani, DNK, od pre dve godine. Nije da ćemo za jednu plečku u cijelu, nego i za Lozani, su oni za a prva je urađena uspešno u Lozani. Irina! Idi, idi budi, idi je zami, Irina! I kad je bilo suđenje, pošto ja pričam nemački, ne da suđeo, te mi pronađem DNK, malo lalo, kad sam mi izašao, kaže kakav DNK, kakav Lozana sad. Pa ne, to je bilo, znaš onda kad je bio pre dvije godine, i ja uvežem, po čemu ja ću uvežem? Bila je ona. Joj. Uglavnom ispostavi se da ta pljačka koja je urađena bila je uspešna, dve godine pre. Čije ste se znala za to? Jel ona na suđenju, na suđenju? Ne, nego si, kad se rekla sam je povezala sa njom, sa čim? Druže, šta radite vi u Cirih? Znaš ti, rođe da ću koliko Cirih skupa? Ideš ti u Cirih turistički zvezda? Stani, išli zajedno. Kad ili? Došli su iz Vidnicu. Jusma! Bože, sve znam. A to kad je gasi na telefonu, ja kažem, ona nema i mene da farbaš, znači vidi, to je moja stvar. Da me farbaš, ideš u Cirih, ne podneseš telefon, zašto? E
tvoj IT smo odšli u New York i ti nis puno telefon, tablet, nijedan uređaj, znaš kao što. Reći nas neko... Ako ne znaš, ako ne klaju.